Na 16. evropskom šampionatu mažoro timova učestvovalo je više od 2000 mažoretkinja, među kojima su bile i mažoretkinje iz Bele crkve kao najmlađi tim. 13. mesto je sve obradovalo, obzirom da su po prvi put učestvovale. Bilo nam je jako teško i prvi put kad smo stale tamo, bilo je trema, nas je uhvatila i sve smo se tresle i noge su nam klecale samo. Ali onda kad je krenula muzika, sve je bilo mnogo, mnogo lakše i opustile smo se i mnogo je dobro prošlo i nismo se nadale ovakvom uspehu uopšte. Dali su svoj maksimum, poslušale savjet, odigrali najbolje do sada što su mogle i evo ga rezultat, 13. mesto. Belocrkvana je obradovao i uspeh ostalih timova iz Srbije. Sonta, koja je inače prva u našoj državi, oni su sedmi sad u Evropi i to je njima isto najbolji rezultat. Do sada bili su prošle godine osmi, popravili su se jedno mesto sedmi. Senta, koja je bila na državnom druga, a mi treći, oni su 16. mesto. Znači tu smo našim radom pokazali se ovih dva mesta što smo celo leto radili i vežbali, da smo eto njih za tri mesta ostavili dalje. Još da naglasim da je Sonta radila je kategoriju sa velikim štapom, to je nova kategorija na prvenstvu, to je veliki štap u pitanju od jednog metra, zove se mejs kategorija i oni su tu drugo mesto uzeli. Znači oni su prvi put, eto za 7 godina koliko radi, medalje osvojili. Bilo je prelepo, stvarno, i ja sam jako zadovoljna, 13. mesto, 19. ekipa za prvi put, to je stvarno odlično i iskreno mislim da sve nismo svesne još uvek šta smo postigle. Potrudit ćemo se sledeće godine da budemo prvi na državnom i sve i stvarno smo jako srećne. Novo iskustvo dalo je podstrek i onima koji su došli na ideju o osnivanju mažoro tima u ovoj varošici prošle godine. Jako sam ponosan na naš mažoro tim, pre svega veliko je zadovoljstvo kad vidite da je jedan veliki trud, da je jedan odličan rezultat. Ja se obavezujem u ime lokalne samouprave da i narednih godina puno uložimo u mažoro tim kako bi nam se još boljim vratilo. Mi smo poznati kao jako dobri organizatori i ja evo koristim priliku da obavestim širu javnost da je Bela crkva dobila organizaciju Republičkog prvenstva za mažoro timove u Srbiji sledeće godine juna meseca. Svi najbolji timovi cele Republike bit će u Beloj crkvi, a mi ćemo naravno kao i obično biti odlični domaćini. 13 može da bude srećan broj, složno tvrde zadovoljne belocrkvanske mažoretkinje i već razmišljaju o narednom državnom prvenstvu.